Prošao sam, nisam snimio tablu. Piše kanjon reke Temštice 8 km. Gde pre da gleda čovjek kad ovde prolazi? Gore u ovu lepotu prirode ili dole ove rupčage na put? Dobio sam informaciju, vidio sam tu jednog čoveka, onako vezao kosu u rep, ima bradu, rekao je da je tu iz manastira, s obzirom da znam otprilike da je to ženski manastir, pretpostavljam da je on tu neki spoljni momak. Rekao mi je za one tamo kuće, građevine, da su zidane na manastirskom zemljištu, da je država to nekome dala, da je sad nasledila neka žena i da su u sporu. Ove posečene topole o kojima je bilo reči, to su manastirske, to je manastirska zemlja. Opa, vidite, tu je voda tekla. I da su oni posekli te topole stare, a da su posadili nove. Eto, to je. Te nekad neko malo radio ili je to samo kratko, evo ih rupe. To je sve palo, to je sve palo i da li će da pada dalje. Interesantno, pogledajte, ove Temštice. Trez interesan, opa. Polako. Braca Zlatkov i njegova borba. Gde je po ovim putevima, Bratislave? Evo je. Tu je sad. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema. Tu je zabranjeno. Ali... ja sam se javio, evo, ovdje je asfalt. Ajmo, Žučko. Ovdje gdje je zabranjeno najbolji put. Sad mogu slobodno da vozim. Po sredini. Kakav štos da vozim po sredini. Ako bi vozio desno, u granje, ako bi vozio levo, u Temšticu. Ja ne pravim prospekte, one turističke, i ne radim aplikaciju, ali evo da vidite ovo, čisto s puta do... evo dok. Pogledajte živopisne krajeve kanjona Temšticu. Mali Colorado! Ko se dima ne nadimi, taj se vatre ne zagreja. Ko nije išao na lice mesta i radio reportaže, taj neće. Ajmo nešto još malo. Uvijek je onako izazov malo kad prolazite ovde. Izazov, malo više od toga. A na levoj strani vidite ovako neku stenu koja je nekada tu pala. Valjda neće danas.
To je ono što drže čovjeka. Valjda neće danas. Ovdje je dobar put. Žena jedna koja tamo imaju neku kućicu, nešto radi, kaže, a to je još malo, ispred Mrtvačkog mosta. Evo sad ćemo. Gledajte ovo. Gledajte gore. Bolje ja da gledam pravo. Evo, gledajte ovo. Gledajte ovo, brzo. Tu.